Dobroveče, poštovani gledalci. Evo skoro dve godine, već svaku emisiju počinjemo izveštajem o epidemijskoj situaciji u Novom Sadu. I dalje je zabrinjavajuća, vakcinacija je gotovo stala, sve je više zaraženih i krizni štab je u stalnom zasedanju, promptno reaguju, posebno kada su škole i vrtići u pitanju. Gradonačelnik Novog Sada Miloš Vučević, moj večerašnji gost, dobroveče gospodine Vučeviću. Dobroveče. Pa eto, taman smo malo, se osjećamo relaksiranije. Ovu godinu smo ušli sa nekih 1300 dnevno zaraženih, a evo završavamo ovaj prvi mesec u godini sa skoro 20.000 dnevno zaraženih. Jeste li zabrinuti? Đaci su se vratili u škole. Znamo da odelenja, kako se to kolokvijalno kaže, otpadaju na dnevnom nivou. Razmišlja se o prelasku i u nekim školama se i prelazi na online nastavu. Kakva je generalno situacija i jesu li posebno desetkovane one gradske službe koje su u stalnom kontaktu sa ljudima, mislim, na gradskog prevoznika i tako? Sad sam vam previše pitanja postavila, samo tako da mi kažete kakva je situacija. Sve je povezano i tiče se epidemiološke situacije. Pa naravno stanje zabrinjavajuće i niko ne može da kaže da sa nekom dozom nebrige glede na sve to kad imate eksploziju broja inficiranih, morate da pažljivo, brižljivo vodite računa o sledećim koracima. S jedne strane, da čuvate zdravlje i živote građana, s druge strane, mi ne možemo da zaustavimo život i ne možemo da... A šta više uraditi da biste ljudi vakcinisali, vakcinacija stala, ne samo u Novom Sadu? Da, očigledno mi moramo da naučimo da živimo s ovim. I to nije samo nešto što se dešava u našem gradu ili u našoj državi, to je nešto što se dešava u celom svetu. Pogledajte, već imate prve zemlje u Evropi koje potpuno napuštaju svakve restriktivne mere. Mislim da je Španija prva evropska zemlja u Evropskoj uniji koja je zvanično tražila da se COVID-19 više ne drži u formi pandemije, nego da se smatra da je u rangu, ja ću to laički reći, sezonska gripa, da prosto dobije tu kategorizaciju kod tretmana, odnosno kod protokola. Nešto što je među nama. I ako je nešto dobro u svemu tome što je loše, jeste da 99,5% ljudi ipak ima blaže simptome nego što je bilo sa prethodnim sojevima. Naravno, u igri tih velikih brojeva i 0,5% nije mali broj. I to su, nažalost, ljudi one koje možemo da vidimo u statističkim podacima da su na intenzivnoj nezi ili da su na respiratorima ili, nažalost, da su izgubili životnu bitku. Kažu lekari, apelujte stalno da se vakcinišu, da stignemo bar do 80% vakcinisanja. Ti brojevi su ovakvi ili onakvi, ali šta je suština iza tih brojeva ili ispred tih brojeva stoje nečije imena i prezimena. To su nečiji roditelji, nečiji supružnici, braća, sestre ili deca. I to je nešto što nikad ne smemo da zanemarimo. U Novom Sadu imamo gotovo 9.000 aktivnih slučajeva. Verovatno u prirodi imate sigurno još dosta toga. Govorimo o ljudima koji se nisu testirali, koji izdrže na nogama ili imaju neke blaže simptome, prosto ne odu da se testiraju i rekao bi da je taj broj svakako veći nego što imamo zvanično evidentirano. Nisam epidemiolog, vi ste imali u sredu emisiju posvećenu drugu emisiju. Jeste, da, u ovom studiju. Da, u ovom studiju, vi kao autor, voditelj, koja se bavila tim temama. Ja ne znam da li je ovo kraj, moguće je da je ovo sad zaista da ide put da se skroz stekne. Pa, i oni su od umerenih optimista do onih krajnjih pesimista koji ne žele da prognoziraju, zato što svaki novi talas i stručnjak je iznenadi, ali kažu, apelujte samo, apelujte na ljude da se vakcinišu. Možemo doći do toga, vi ste rekli to, nažalost, što je tačno. Da je gotovo stala nova vakcinacija, odnosno prva vakcinacija, da ljudi koji su temno i sad blizu, skoro 200.000 ljudi je primio vakcine. Lep broj, ali nedovoljan broj. Da. Ozbiljan broj, ali nije dovoljan broj za taj vid imuniteta. Tako da borimo se, gledamo da organizujemo na najbolji mogući način. Ja mislim, više nema porodice u kojoj bar neko nije dobio koronu. U mojoj porodici lično svi smo imali zadeći koronu. To je nešto što je gotovo sve nas zadesilo. I naravno da to otežava funkcionisanje i javnog sektora. Kako je situacija u javno-komunalnim preduzećima? Mnogo zaraženih. Mnogo zaraženih. Ali da krenemo od škola, rekli ste, obdaništa u osnovnim školama 335 učenika i 131 nastavnik.
u srednjim školama 306 učenika i 83 nastavnika i u obdaništima 48 dece i 215 zaposlenih. Da, da. A u GSP smo imali pre neki dan, mislim, 125 vozača, govorim samo vozačima na moru. Da, da, da. I onda vam neko kaže, pa kako ste redukovali broj vožnji, pa zato što nam ispao nam je ogroman broj vozača. Kao što moramo da računamo i da se veliki broj medicinskih radnika isto razbole. Tako je, da. I da to odmah se reflektuje i na pružanje. Odu se da kažu 7 dana na bolovanje i onda se vrate i opet u pogonu. Ja mislim da ljudi, da većina ljudi može da zaista bude, da većina ljudi može da bude samo 7 dana na lečenju i zlomu. Ne govorimo kod situacija da nekom se, ne daj Bože, nešto iskomplikuje ili ima težu kliničku sliku, teže neko stanje, teže simptome. Zaista 7 dana ljudi da mogu se vratiti da rade. Mislim, ne možemo više ono 2 nedelje da sada malo nosi curi, neko 2 nedelje sedi kuće. Mislim, to je nema država. Što se tiče celog grada, odnosno gradske službe, mi smo imali, ako se ne varam, preko 550 ljudi je van stroja. U ovom momentu, jel da? Da. Nije dobro, mali broj. Vidimo, grad funkcioniše. Pa funkcionišemo, samo molim za razumevanje za situaciju u kojoj se nalazimo i da ljudi shvataju da se razboli i medicinska sestra i lekar i vozač GSP i vaspitačica. I onaj ko čisti i smeće i kosi travu ili ne znam šta radi. Dešava nam se. Ljudi, morate da razumete, kao što se dešava i u našim kućama ili kod vas na poslu, tako se i ovde neko razboli. Da. Šta da radimo? Kao mislite da vozači autobusa, vi ste negde na grani, pa vi možete da ih uberete i dovedete da rade kad hoće. Šta da radimo? Šta da radi GSP kad 125 ljudi ode na bolovanje? Šta će neko kaže da nije dobro vođena firma, nije dobro planirana, nisu dobro primenjene preventivne mere? A šta ćete kaže da se lekari ne čuvaju? Pa čuvaju se pa se razbole, rizikuju. To je takav posao. Posao vozača je visoko riskantan posao i sa epidemiološke strane. I ne treba da smo nefer i nekorekti pa da ne konstatujemo da je to tačno. To nije opravdanje nikako, to je samo shvatanje, razumevanje okolnosti u kojima živimo i radimo. Ništa, stručnjaci kažu u ovoj situaciji trenutno samo pridržavanje epidemijskih mera koje su i dalje na snazi, vakcinacija za one koji još uvek nisu vakcinisani. Epidemijska situacija diktira sve, ne u gradu, u našem životu, evo Sveti Sava je prošao u znaku epidemijskih mera. Nažalost. Lepo je bilo da u školama gde i moglo to nešto tako skromno, skromno da se obeleži. Meni nedostaju da vam kažem te predivne školske priredbe, obeležavanje školske slave, Savindana. Uvek sam uživao, mislim, obilazio sam i gradske i prigradske, seoske osnovne škole i divna kad budete se našim učiniti. Dobro, evo sad niste mogli, ali ste zato saopštili preko 6 milijardi godišnje. Da, preko 6 milijardi godišnje Novi Sad ulaže u obrazovanje. To je pobjeda Novog Sada i Novosađana, da smo u stanju da toliko novca investiramo u školu. Znamo, Hrvati dobijaju besplatne udžbenike, imaju brojne beneficije za roditelje, za porodice sa više dece, renovirane u prethodnom periodu 6 škola, grade se i neki novi školski objekti. Šaljamo najbolje đake, smo šali na putovanje, imamo stipendije, imamo razne videe pomoći porodice kojima je više dece, su samohrani roditelje, materijalno ugrožene porodice, svi su oni, da kažem, pod posebnim vidom pomoći, podrške i države i grada i naravno najveći deo novca vam ide na nove investicije, na nove škole. Jugović je najpotrebnija. Jugovićeva će dobiti novu školu. Nova škola, ako se ne varam, na 4000 kvadratnih metara će biti. Nas čekaju. Da, ovo je vrtić, ovo neka neka, uživajte u kadrovima ovim, to je otvaranje, to je obilazak jednog vrtića. Ja mislim da je to Krsko Oraščić. Ne, to je novi, ja mislim da je kompletno novi vrtić. Ja mislim da je to na Klisi u Orahovoj ulici nazvan Krsko Oraščić. Jeste taj vrtić. Ovo je taj vrtić, ovo je Krsko Oraščić vrtić. Prelep, to je najmoderniji vrtić koji smo... Novi vrtić će svakako biti u tom kvartu na Jugovićevu, gde postoji potreba za izgradnjom nove škole i u tu su investiciju već krenulo. Tu ćemo prvo da krenemo da gradimo osnovnu školu. Dobro. To je naselje Sunčana dolina, ili kao ono što znamo Jugovićevo, i oni će dobiti, žitelji tog dela grada će dobiti osnovnu školu i posle i obdanište. Tu ide atletski centar, atletski stadion i atletska dvorana, koji će biti nacionalni projekat. I to su mnogo važna vest za taj deo grada. Ono što je dobro za Grbavicu, na poziciji nekadašnje policijske stanice, odnosno policijske stanice za saobraćajnu policiju, na uglu Kolo srpskih sestara i Miše Dimitrijevića, tu će biti izgrađen novi vrtić.
u taj kompleks će se ući i postojeća zgrada mesne zajednice, ako se ne varam, to je 7. juli. Znači, izgradit će se kompletno novi objekat i dobit ćemo novo obdanište koje će rasteretiti Adamovićevo naselje i Grbavicu. Odnosno, dobit će taj deo grada novo obdanište. Počeli su radovi na obdaništu u Nadicama i fantastično idu obdaništa i u Veterniku i na Sajlovo. Mislim da će biti oba završena u 5. ili 6. mesecu, možda i ranije. Ove godine? Da. Za to ćemo upisati, upisat ćemo gotovo 500-600 dece više, sada ne pogrešam tačan broj, dodatno. Mi imamo sad rekordan broj 17.000 dece, da računajte da ćemo pogledati da već imamo za 500 dece više u septembru ove godine. Od sledeće školske, od ove sad školske godine. Da, od sledeće školske godine. Da. Jesen, jesen 22. proleća 23. govorimo, da, dobro ste rekli. Dobro. Dobro ste rekli. Treba nam osnovna škola svakako na Adicama i treba nam svakako osnovna škola i na Sajlovu. To su sad ne mali delovi grada koji nemaju osnovne škole uopšte i deca idu u bliže mesne zajednice da imaju osnovne škole i radimo na tome. Nažalost, imamo imovinsko-pravne neke problematiku izazove, ali rešavamo i radit ćemo na tome. Naravno, to su sve veliki i skupi projekte da bi to radili. Proširujemo postojeće škole, mislim da uskoro završamo osnovnu školu na Podbari, Ivan Gundulić, veliko proširenje smo radili škole, pošto je Podbara u dobroj meri promenila konfiguraciju, porastao broj stanovnika i potrebe te škole su narasle. Tako da Ivan Gundulić, mislim da ćemo uskoro obići i videti radove. Vasa Stajić, osnovna škola, dobija kompletno fiskulturnu salu, spaja se sa ostatkom, toplom vezom sa ostatkom zgrade, odnosno sa ostatkom škole, sa glavnom zgradom škole. Sa pokrenom je dogovoreno, radi se projektovanje nove osnovne škole Miloš Crnjanski na satelitu. Tu, oni će dobiti najmoderniju školu, najmoderniju bukvalno, tako da svi učenici mogu da idu u jednoj smeni. To će biti onako da se ogledni primjer da satelit dobije najmoderniju školu i zaslužuje to. Ne, rušit će se postojeća, a gradi se kompletno nova osnovna škola. Počeli smo proširenje srednje medicinske škole 7. april, ili sad mislim 7. april, da ne pogrešim. Škola koja je apsolutno zaslužila odavno da dobije taj vid podrške i ogromno nam je interesovanje za srednju medicinsku školu. Nas je za upis džaka. A upis džaka za razne smerove, strahovito interesovanje, naravno ne govorimo samo o Novom Sadu, govorimo i o širem regionu koji dolaze, odnosno džaci. Ovdje je kao potencijal prepoznat taj zdravstveni turizam, pa jeste, pa verovatno pa ne, mnogi pa, zbog slušajte, toga. Slušajte, da vam nešto kažem, postoje smerovi koji su veoma atraktivne, to su i smerovi frizerski, i kozmetičarski, i fizioterapeutski, vrlo, vrlo atraktivni. Fizanatski smerovi, da tako pa, ljudi, kažemo, da. Tu se upisuju deca sa fantastičnim školskim uspesima, odnosno prosecima ocena iz osnovnih škola, zato što vide da tu je šansa da nađu posao i da rade i da imaju sutra korist svakako od svog školovanja. To su dobre vesti. Nas je i ova pandemija i ova borba koju smo imali i imamo i dalje sa bolešću podsjetila koliko je bitno da ulažemo u zdravstveni sektor, ali ne možemo samo pričamo o infrastrukturnim radovima. Ključni kapacitet su ljudski. Mi pričamo stalno o lekarima i sestrama, pa nama lekari i sestre kreću upravo... To su deficitarna zanimanja. Ali upravo kreću iz takvih srednjih škola, kao što je srednja medicinska škola u Novom Sadu. Ne, pitala sam vas to sve zbog Svetog Save, prosto i ove atmosfere u kojoj sigurno sam, čekaj nas osnovno... Ja mislim da Mika Antić ili Desanka Maksimić, da ne pogreši, imam tu zapisano, u Futogu dobija fiskulturnu salu i s pokrenom radimo, konačno gimnazija Lazar Kostić će dobiti fiskulturnu salu. Time ćemo sve gimnazije rešiti, odnosno sve srednje škole će imati svoje fiskulturne sale i moći za razvoj školskog sporta kao nekad u stara dobra vremena. A i to je veoma bitno da kažem stavka u odrastanju i vaspitanju svakog djeteta. A gde će, u kojim školskim programima, za koje razrede će ući, ako će ući, lekcije o pogromu 1942. u Bačkoj? To ste rekli prošli put kad smo ovde sedeli u studiju, a ponovili na obeležavanju 80 godina Novosadske racije, da ste pokrenuli ili ćete pokrenuti pokrenuli ste inicijativu, da. I dokle stigla ta inicijativa? Očekujem, pa vladika Bačke, gospodin Rine, ja smo uputili zvanično zajednički dopis, odnosno pokrenuli tu inicijativu da Ministarstvo obrazovanja Republike Srbije pogrom nazvao Novosadska racija zvanično uvrsti u program, školski program. Je li to za srednju školu ili osnovu ili ko će o tome odlučiti? Mi nismo ulazili u to. Da li se to uči u 7. razredu osnovne škole ili
u prvom razredu srednje škole. Ja zaista ne dajem sebi za pravo da... Uh-huh. I veoma sam nezadovoljan da to nije odmah prepoznato. Jeste, da neko se nije... ja sam videla na jednoj naslovnoj strani odmah posle obeležavanja. Pa večernje novosti su. Jeste, novosti. Večernje da. Novosti su da. I hvalim na tome, evo, ne reklamiram neke medije, ali hvalim na tome. Znate, to je neverovatno da mi se borimo sada da kažemo, pa ljudi, to što se desilo u Novom Sadu, u Južnoj Bačkoj, u Šajkaškoj 42. u januar od Božića, pa i pre Božića, pa do 23. A za nije neverovatno da se januar... 80 godina čeka da to uđe u školski program? Ali vi znate da se nije obeležavalo gotovo 20 godina u Novom Sadu se posle Drugog svjetskog rata nije ni obeležavala Novosadska rata. Obeležavala, nije se posvećavala. Ne na taj način. Jedino je crkva smela nešto da uradi, a vi znate u kakvom je stanju ili situaciji tada bila Srpska pravoslavna sve crkve, pa i Srpska pravoslavna crkva i pod kakvim je pritiskom bila tadašnjeg režima. Mi nismo smeli, ja mislim, 45. je bio prvi pomen i onda do kraja 60. nije ništa obeležano. Da ne ulazim i kako je nastao spomenik porodica. Da ne ulazim se, i u to. Slažem se. Imamo da ne ulazim u to. Pošto mnogi koji misle da sve znaju o Novom Sadu i o tim bitnim stvarima, svojim nekad javnim nastupima pokazuju da ne raspolažu svojim informacijama. A da li ovo u paketu ide sa onom idejom i inicijativom? Također ste to najavili da se izgradi memorijalni centar, mesto na kojem će biti sabrane sve uspomene, svedočanstva. Samo ako vas, Aleksandra, ako mi dozvolite. Znači, naše zahteve i grada Novog Sada i eparhije Bačke, da to mora biti lekcija u školama u Republici Srbiji. Ne u gradu Novom Sadu, ne samo u gradu Novom Sadu. Da uđe u zvanično u školski apsolutno. Program. Kao što se uči o velikoj, kao što uči o kragovačkim đacima, o velikoj tragediji našeg naroda, kao što treba da učimo sve, ne samo u Jasenovcu, nego u svim logorima, od Paga pa do Slavonije, do Srema, kao što treba da učimo stradanju u Sremu, ne da bi bili zarobljenici nekih prošlih vremena, nego samo da bi razumeli šta se dešavalo i da bi takve situacije i stvari izbegli i u sadašnjem i pre svega u budućem vremenu. Zato se o tome govori, zato o tome treba da učimo decu. Ja očekujem da to pitanje bude rešeno. Dalje sam nezadovoljan da novosadske škole nemaju potrebu da dovedu bar jedno odeljenje na obeležavanje novosadske racije. Ja to stvarno ne mogu da razumem. Ne mogu da razumem ljude koje vode škole, ne mogu da razumem nastavnike, ne mogu da razumem ni moje ljude iz uprave za obrazovanje, ni iz pokrenjskog sekretarijata za obrazovanje, ja to ne razumem, da nemaju potrebu, ne znam šta će mi kažu, da je hladno na Keju, pa hladno je bilo i onima koji su bili. Ne možemo da izdržimo sat vremena. A kada izlazimo, kada idemo na provode, tad nam nije ni hladno, tad svako može da izađe i ništa ga ne mrze. Tad nema ni korone, nema ni zime. Da, to sam htjela kažem, možda sad zbog tih epidemijskih mera. Ja znam za školu u kojoj se spominje i razgovara sa decom o tome. I neće niko da dođe da zapali sveću, da stoji sat vremena, da u tišini odstoji, da razume kakva je tragedija bila. Da se to dešavao našim precima, našim roditeljima, babama, dedama, pradedavama, prababama. Neverovatno. Neverovatno da prosto to kao da se negde nekom drugom dešavao. Izgleda da više žalimo za nekim drvetom nego za ljudima. I šta kada ste to primetili? Ja naglas, kakav ste odgovor dobili od predstavnika školske uprave? Evo sad sam javno izgovorio. Ovde se više žali za nekim drvetom. I pri tome ja volim drveće i mislim i želim da ga bude što više u našem gradu, u našoj državi. Ali imam utisak da se ovde više priča da li je neko drvo zasađeno ili posečeno nego što se priča da li možemo jednom godišnje sat vremena da odvojimo i da se poklonimo senima zaista žrtava jednog genocidnog procesa i postupka koji se desio u našem gradu. Ne, imali smo isto... I nemam reči na to. Nemam reči na to. Da. Ne vidim ni sve te velike novosadžane koje mi svaki dan drže predavanje. Pa gde ste na novosadskoj raci? Što ne dođete? A tako ste i ovu Dejanovića ispratili. Došla se 45 na komemoraciju. I Aleksu, Tišmo su isto, Aleksandra Tišmo su isto tako ispratili. Koliko je bilo ljudi na sahrani. Ali to vam je pričao da, o nama i našem licemiru. Što se tiče memorialnog centra... Da, ja mogu samo s pozicije što se tiče memorialnog centra, ja kažem RTV-u kako da jeste, kažem da mi godinama pratimo, ja odnosno izveštavamo godina, ja uživo, RTV, prenosimo pomen. Kapa dole što se toga tiče, ništa, nemam. Zaista, uvek ste nisam razmišljala o tome da li evo, neko... Ja vam sad kažem.
Ja vam sad kažem. Razume, shvata, prihvata i seća se tih dana. Da, moguće da je škole ne mogu da vedu jedno odeljenje. Da. Mislim da i ovi na gimnaziji ranije jedino. Mislim da ove godine i oni nisu. Ne znam, zaista, da. Ali dobro, neće niko, hladno je, duva vetar, dosadno je. Što bi to slušali? Tužne su priče, teške su priče. Ne jesu to... teške priče, da. Pa znam, ali zato treba da lažemo decu da je sve u životu lepo i sjajno i bajno. Ja ne mogu u tome da učestvujem tu priču, onda ja neću u tome da neću budem deo toga. Što se tiče Memorijalnog centra, mi idemo hrabro nad ka tome i to ne zavisimo ni od koga, to je do grada i do eparhije. Grad je odredio lokaciju, nalazeće se na prostoru bivše ono što je mostogradnja uzurpirala i ostala dugo decenije nakon završetka Mosta Slobode. Zašto tamo? Zato što je to najbliži slobodni lokalitet mesta najvećeg stradanja broja novosađena u Raci 42. januara 42. Jer sam, da samo podsjetimo, najveći broj ljudi ubijen na plaži Štrand, a ne na mestu gde se nalazi spomenik porodica. Ovo nam je najbliže slobodno mesto, a da ne remetimo ostali vid života, ili da, kako bi rekao, da ne remetimo neka mesta koja su dobili neku drugu javnu namenu, danas imaju drugi sadržaj, da ne bi pravili nešto što ne bi moglo nikako dobro da se ukombinuje, da ne premo na Štrandu, mislim, Memorijalni centar i takve stvari, stvarno ne bi bilo primereno. Ovo je najbliža lokacija i mi ćemo uz kreativni distrik koji će biti... To sam htjela da vas pitam, da li će zelenom... se u toj inicijativi ili se već pridružila Evropska predstavnica kulture? Da. Jel, nema logike da to samo grad Novi Sad, eparhija Bačka? A mi ćemo da nosimo taj projekat, ali naravno da je fondacija se priključila i apsolutno ima doprinos svoj sa određenim idejama i to treba da ljudi rade tako da napravimo taj memorijalni centar koristeći najsavremenije tehnologije da bi tu tužnu, užasno tužnu, tešku priču, ali bitno za učenje, približili budućim generacijama, sadašnjim i budućim generacijama. I mora da se radi individualizacija žrtava. Moramo da doživimo te žrtve. Ne samo pričamo o nekim brojevima, idemo neku tablu gde je neki broj napisan ili negde sitnim slovima neka imena. Mislim da treba da se ide na vizualizaciju i individualizaciju. Sve, svesni ste i sami da sve manje preživelih. Mislim, ne znam ni koliko ih ima. Ja sam idio neko grubo ideno rješenje. Kad ćemo vidjeti? Memorijalnog centra bit će to veoma, veoma upečatljivo. I niko neće moći da ostane. Kad ćemo to moći? Bude pripremljeno, mi ćemo izvršiti jednu prezentaciju. Nama je cilj da taj Memorijalni centar nikoga ne ostavi ravnodušnim. To nije bioskop, tu se ne kupuju kokice i semenke, to nije mesto za šalu i smenje, to je mesto za zbilju, to je mesto da se otreznimo, da razumemo kakve stvari se dešavale i da dobro razmislimo šta treba da radimo da nam se te stvari više nikada ne ponove. To neće biti samo Novosadskoj raci, nego pogromu u Bačkoj tokom 42. januara meseca. Akcenat će svakako biti na Novosadskoj raci. Apsolutno, na Novosadskoj raci. A nadam se možda ćemo jednog dana imati snage da idemo i u ekranizaciju tog događaja, da ima nekoliko knjiga, ali možda da kroz taj vid umetničkog prikaza približimo mlađim generacijama tu priču. Kao što je Jasenovac, koliko ljudi nije znao gotovo ništa ili vrlo malo o Jasenovcu. Kad su odgledali film Dara iz Jasenovca, dobili su potpuno jednu drugu vizuru tog velikog, tragičnog događaja u istoriji našeg naroda. Dobro, gospodin Vučević, ovo pretpostavljam će arhivska građa ili bar deo arhivske građe iz arhiva grada Vojvodine biti tu. Puno mi pomaže, da vam kažem da ne preskočim, mnogo mi pomaže oko toga gospodin Đurđev, direktor arhiva grada, i gospodin Nokić, direktor Zavoda za zaštitu spomenika kulture. Peca Đurđev je suvo zlato grada. Toliko ima lepih emisija oko, i pozivam ljude da to mogu naći na YouTube-u, da pogledaju divne emisije o Novosadskoj raci. Kad kažem divne emisije, ne možda bude divna priča, ali je način kako je to ispričano, ljudi mogu da razumeju, da to nije suvoparno, nego da je to dobro opisano. Da, ne samo da razumemo neke stvari opisano. Koje nismo znali o ljudima koji A mislim da to moramo, da ne pričamo samo vesele priče, naravno pričamo i o dobrim stvarima, o investicijama, o Evropskoj predstavnici kulture, o strašnim stvarima, pozitivno strašnim, da kažem tako nepravilno, da guramo stvari napred, ali moramo kažemo, ljudi, ovo nam se desilo prije svega 8 decenija.
Da. Mi smo gospodina Đurđeva zvali da nam prosledi jedan plan koji stavite da pričamo sada o onome što je izazvalo izuzetno interesovanje Novosađana prethodnih nedelja. Ovo je plan grada Novog Sada iz 1934. Pa samo ako mogu da vrate gore ekran, da vide da je 1934. Jeste, iz 1934. koji ste prošli put spomenuli da ste ga videli u kulturnom distriktu na Slanoj bari. Da. Zvana Barka, to je zvana Barka i da ste stanica. Bili iznenađeni činjenicom da ovaj dokument ranije nije stigao do vas. Dakle, ovo ja se čuva u arhivu grada Novog Sada. Ne znam da smem da ustanem, ali samo da vidite. Što se evo, mene tiče, pogledajte. Ako možete bubicu da držite u ruci. Pa ne, samo da vidite, samo ako mogu da zaustave vaše ljudi. Uh-huh. Evo vam područje brodogradilišta, ovdje sad samo kad bi se proširenje grada. Dobro. Samo vidi da, se, vidi se. Da ljudi vide kada je planirano industrijska zona, pašnjaci, gde je kamenica, ne kako su neki predvideli da bude stambeni deo, odnosno gradnja, a pogledajte ovde proširenje grada na poziciji. Da, 34. godine potpuno drugačije društveno-političko uređenje i druga država i to je znači bilo pre drugog svetskog rata. Verovatno su oni imali neke. Drugog svetskog rata, kakve su ideje oni imali. Da, da, to ćemo moliti gospodina Đurđeva interesantno, nekom drugom prilikom. Svakako. Da nam ispriča interesantno je za učenje o gradu i kako se grad širio. I... Uh-huh. Evo, pogledajte u Petrovaradinu gde su sadovi isto porodične zgrade. Uh-huh. Da, zanimljivo. I ko je crtao, nadam se da ćemo dobiti te informacije, ko je ovo crtao, ko su bili tadašnji graditelji, odnosno urbanisti Novog Sada. A da vas ispravim nešto. Arhivu grada Novog Sada, zašto nam je bitno? Ja uopšte ne mislim da je rasprava o generalnom urbanističkom planu izazvalo veliko interesovanje. Pa evo sad ću da vam kažem. Ne. Pa jeste pratili? Pa kao, to je moj posao. Sve znam da kažem. Ne, pa jeste bilo uživo na portalima, gospodine Vučeviću? Kako nije izazvao? Pa i to ću vam odgovoriti. Nije izazvao. Pa gotovo je bilo incidenata na raspravama. Vi, ako se ne varam, nekoliko... Dozvolite da odgovorim samo. Možete vi da izvršite observaciju, pa ću ja sačekati, nema problem nikak. Ja vam kažem da nije izazvao veliko interesovanje. Izazvalo interesovanje političkih aktivista, izazvalo interesovanje dela struke, i izazovalo je veliko interesovanje u medijima koji to politički plasiraju. Pošto po prvi put imamo ovakvu javnu raspravu, to nikada nije postao, na to sam najponosniji, pošto nikada nije ovako bila javna rasprava o generalnom urbanističkom planu, ama baš nikada, pošto oni koji danas nešto kritikuju, kada su bili na vlasti, vodili Novi Sad, po oceni mene, a rekao bi većine birača loše, nikada nisu organizovali ništa slično. Nego su u najvećoj tajnosti usvajali planske dokumente. Pa i taj krovni, strateški, koji nosi naziv generalni urbanistički koji plan. Koji sad menjamo. Samo mi dozvolim. Dobro. Evo dozvoljamo. Zašto kažem da nije veliko interesovanje? Pa dolazili ukupno po 100 ljudi. Manje više isti. Pa nije to došlo 5000 ljudi. To što mu pričate na platformi, gledalo je 800 ljudi uživo. Ukupno sve sa naknadnim pregledima bilo 1200-1300 pregleda. Ne. Nego oni koji imaju političke ciljeve i koji su politički aktivni, što je njihovo legitimno pravo, oni prave atmosferu da to ne znam šta pravi i kako je interesovanje. Ljudi naravno gledaju ono što ih zanima, gledaju koja su rješenja za njihov kraj ili ceo grad i najveći broj ljudi posmatra to u smislu da čuju šta će reći struka. Ono što je dobra ova rasprava, što je s rasprava dobro pokazala, da je jako teško da vršite politizaciju u razgovoru sa strukom. Pošto nema više dijalog političar protiv političara, stranka protiv stranke, pozicija opozicija. Ne. Vi sad imate ispred sebe tim urbanista, stručnjaka. Oni brane to. Zato što su oni to radili kao stručnjaci, kao profesionalci, kao eksperti. A ne kao politika. I uspeli su ti koji su agresivni pravili tu buku. Nikakvi incident. Imate jednu ženu koja ga lami. Bilo kao u areni, gospodine Vučeviću. To baš što sam... Pa ne znam što pokazuje. Pa zašto se dozvolilo šta? Da se ispolitizuje jedna... Ja mislim da dobro... Zaista, stručno... Ja mislim da dobro što se pokazalo svače lice. To je, znate, ono, kao kad padne sneg pa se vide tragovi. Svake zverke. Ja mislim da je dobro. Zašto su ljudi mogli da vide i ko je nervozan i ko ga lami i ko može da odgovara argumentima. I da čujete šta vam neko kaže ko je učio, studirao, školovao se, usavršavao se u tim oblastima i neko ko je sebi dao za pravo da je Bogom dan da drži predavanje o svemu i svačemu.
ili neko ko živi u 15. spratnici, pa mu smeta da postoji neka isto više spratnica u gradu. Valjda samo on sme da živi u više spratnici. Valjda više ne sme da se gradi više spratnica u gradu. Pri tome, prave nonsense par excellence, pošto u generalnom urbanističkom planu se ne određuje nikakva spratnost. Pa to sam htjela da vam sad kažem, mi suštinske stvari nismo saznali. I sada šta vi da kažete? Prvo je bilo da će se potopiti Novi Sad. Onda Jaroslav Černi uradi analizu, jedini institut takav, ne u Srbiji, u regionu vam uradi analizu i kaže na 500-godišnje i 1000-godišnje vode nema opasnosti za Novi Sad, a nikada nismo ni doživjeli 500-godišnje vode. Nikada. Samo dozvolite, ja sam bila na... A 1000-godišnje ne bi ni mogle, bi bilo sve poplavljeno i pre nas. Ta prezentacija je bila otvorena za novinar, ja sam bila na toj prezentaciji, upoznala sam profesora iz Jaroslava Černog, nadam se da ću sledeće nedelje moći u studiju i ove druge emisije da organizujem debatu u vezi sa tim pitanjima koja su najaktuelnija bila, za koje možda nismo svi dobili jasne odgovore. Jedan od tih je da li će Novi Sad biti potopljen, zahvaljujući, sad ja gledam ovaj dokument iz 34. Zahvaljujući tom novom dokumentu, fokus je i najviše je bilo pitanje u vezi sa upravo delom grada Priobaljem, Kameničkom Adom. Jedno je od pitanja bilo da li, zašto se gradi obala utvrde. Da vam pomognem. Da vam pomognem, samo jedna je tema. Da. Brodogradilište. I ništa koje je privatno ništa vlasnosti? Pa njih ništa drugo ne interesuje. Pa samo se sve otpada, kao blato stočkova. Niti hoće da pričaju o parkovima, niti hoće da pričaju o zelenim površinama, niti hoće da pričaju o ekološkom stanovanju, niti hoće da pričaju o bilo kojim velikim stvarima koje su novine u GUP-u. Ne. Na kraju se sve svodi. Niti ih interesuju veslačke staze. Problem su i veštačke staze. I to je problem. To ste čulo. Jeste. Problem izgradnja veštačkih staza i način odbrane priobalja. I sada, da, neko je protiv, znači neko je protiv da prevedemo građanima, neko je protiv da decu i veslače, sportiste sklonimo sa otvorenog Dunava i da im napravimo veslačke staze na Šodoš. Dobro. Ja mislim da je to bezbednije za njih i svakako bolje za našu decu, da imaju najbolje moguće uslove naše sportiste. Ali ne kažu i oni ako budu želi kaj kaši i veslači. Šta misle o tome? Ali interesantno je. Po sadašnjem rješenju, po sadašnjem važećem GUP-u, iz 2000-te, je li tako? Koje je usvojio gospodin Novaković. Isto je predviđena veslačka staza na Šodoršu. A da li je tačno da je predviđena gomila komercijalnih sadržaja? Na Kameničkoj jadi. Na Kameničkoj jadi. Da su predviđeni putevi, da je predviđen asfalt, betoniranje. Danas po važećem planu građani Novog Sada. Da je predviđen hotel. Danas po važećem planu, generalnom urbanističkom planu grada Novog Sada, pošto je novosađen i predviđena gradnja na Kameničkoj jadi. Po novom predlogu GUP-a, odnosno po predlogu novog GUP-a, nema gradnje na Kameničkoj jadi. Nego ima više zelenih površina. Da, inače da znate da mi imamo ogromnu uzurpaciju na Kameničkoj jadi. Pali smo sa 85 hektara zelenih površina na 70. 15 hektara nam je ostačeno jer ljudi grade nelegalno vikendice, to se uzurpira. A ovi koji kritikuju brodogradilište, priobalje i to sve pričaju, te priča o Novom Sadu na vodi, su branili i tu uzurpaciju, rekli da to ljudima pripada i to mogu da rade. A mislim da ću vidjeti da je neki ekološki pokret isto uzurpirao prostor na Šodržu, odnosno na Ribarskom ostrovu. Polako, iznaćemo te podatke. Da li je tačno? Vidjet ćete da su li oni vršili konkretnu uzurpaciju. Ono što je bitno, mi ćemo kroz bolju obalutvrdu, novu obalutvrdu na Kameničkoj jadi pružiti potpunu zaštitu od podzemnih voda žiteljima Južnog Telepa, izvršiti bolje navodnjavanje zelenih površina u Kameničkoj jadi i svakako bolje koristiti te sve prirodne resurse koje imamo, prokrviti taj tok između Dunavca i Šodroša i između Dunavca i Dunava i Šodroša i Dunava, odnosno uraditi bolju cirkulaciju i bolje navodnjavanje ili punjenje vodom i odvođenje kada je za to potrebno i time doprineti i očuvanju ekosistema. I ono što je najvažnije, mi ćemo rasteretiti deo grada, odnosno grad od saobraćenih gužva i haosa koje trenutno imamo i koji će biti sve veći, ili je most slobode bukvalno pred kolapsom. Našla sam podatak da se parkovske šume, odnosno ta površine šume, sa 24 hektara povećavaju na 55,4 hektara. A neću o tome da pričam. A neću o tome da pričam. A neću, to nije tema za njih.
Da, a šta će biti sa nelegalnim objektima u delu Kameničke Ade? Morat će se rušiti. Da li je tačno, vi ste sad spomenuo, ja sam našla podatak da iz 98. godine tada je evidentirano 75 hektara šume, a prošle godine je taj podatak bio 60 hektara, 15 hektara. Ja sam pobrkao hektara, 15 hektara. Da, a šta će biti s tim, kome će biti vraćeno tih 15 hektara? Da li treba se vrati gradu, to je gradska zemljišta, odnosno pripada Vojvodina šumama. Hoće li to biti oprošteno nekome ili kako? Što se mene tiče, ja mislim da to mora sve da se skloni, da se vrati prvobitno stanje. Uh-huh. Ako hoćemo da imamo uređeni grad, vidjet ćemo da li će onda biti solidarnost sa onima koji su uzurpirali našu zajedničku imovinu svih Novosađana i svih građana. Što se mene tiče, mislim da, je tu vrlo stvar, da su stvari vrlo jasne. Ali nije to tema koliko će biti parkova. Tema brodogradilišta, jeste. Ali, sve se vrtalo oko brodogradilišta. Oni koji kritikuju, ja vam ponovno kažem, nije to nikakva velika javnost od njih. Znate da oni na jednom portalu za koji tvrde najčitaniji u Novom Sadu, oni javno pozivaju da se dođe na proteste i da se napada GUP. Sve po njihove političke stranke, nevladine organizacije koje su finansirane vrlo često iz inostranstva, mislim da ih u Novom Sadu ima 47, koje su direktno na to politički usmerene, koordinirane, da ne bude to bilo kakve zabune, sa više uposlenika u svakoj od njih, direktno pozivaju njih dođe 30, pa i manje, na javnu raspravu. To je to. Kad kažemo oni, ti politički aktivisti, žele samo da naprave neki incidenti, neki haos i to je cela priča. Nema tu nikakve argumentovane raspa. Neće pričati o Central Parku, neće pričati o pravimo novi park od 11 hektara oko naželjne stanice. Ne, nisam videla su to teme, ću vam reći koje sve teme bile. Ali neće, pa znam, ne treba na most. A zašto vijadukti? Ne treba na vijadukti na mostu. Da li će poskupiti kvadrat u tom delu? Hoće. Okoliko bude, hoće. Ali jete samo što se vratimo na bez namere da nas advokati privatne firme gledaju i prate što govorimo. Cene nekretnina u Novom Sadu neće padati. Osim da dođe, ne daj Bože, do ratova i sankcija i takvih stvari, ne daj Bože. Ne daj Bože ikada više. Neće padati cena nekretnina u Novom Sadu, može samo da raste. A tamo gde se grad razvija, bit će vam samo skuplje i skuplje nekretnina. A da se samo vratimo na to, znači na šetalište gradsko, na šetalište, odnosno Kej, i vezu sa Kameničkom Adom. Dobro. To sve ide u jednom delu preko privatnog poseda, tu gde je brodogradilište. Da li je tačno da će ono biti otvoreno za sve posetioce. To je javna da će te veslačke, ne veslačke, nego biciklističke i buduća šetališta biti otvorena, da će to, pošto se poredi sa Beogradom na vodi, u tom smislu izgledati kao, imaćemo jedno šetalište kao... Beograd na vodi isto otvoreno. Kao na Beograd na vodi, potpuno otvoren. Ali ovo neće biti... Neće biti septero naselje, ono kako se zove, Lipovgaj. Lipovgaj, da. Da mi sad niko ne zameri, ništa ne govorim ni loše, to je pravo investitora. Naravno, apsolutno. I kupaca. Znači, uopšte ne dajem neku negativnu ocenu, samo da me razumete. Da, ali ovo parče obale naše... Znači, neće biti koncept Lipovgaja. Dobro. To je javna površina, tu će, ako jednog dana to bude usvojeno, ako bude utvrđeno urbanističkim... Ali to nije GUP-om predviđeno. Ne, to nije GUP. Ja kažem, ako bude jednog dana usvojenim nižim aktima, urbanističkim planovima, razrađeno, ako investitor bude imao interesovanje, novca, želje, otkud znam da investira, to će biti javna površina. Biće dostupno svima. Tamo će biti restorana, butika, kancelarija, stanova, hotela, već šta god bude urbanistički dozvoljeno. Ja ne znam šta će sve biti dozvoljeno, ne prejudiciram, ali šta god da bude, ako bude, i kada bude, bit će javno dostupno. Mislim, bit će javno površeno. Bez barijera, rampi, prijavnica, odjavnica, legitimacija, nego kretanje kao što se krećete kroz Majovinu. To je jedno od najčešćih. I dakle, ta obala utvrde, da li će, ko će finansirati ono za šta je stručnu analizu dao potvrdu Institut Jaroslav Černi? A kako će oni da raspravljaju sa Jaroslavom Černi? Kako profesor marksizma ili neka žena koja, ne znam da živi u Zmajevu, gde živi neki živa i zdrava, nam kaže da je ona zaštitnik Dunava, kako će ona da sad odgovori Jaroslav Černi? Šta sad ona zna bolje od tima doktora nauka, profesora, inženjera, eksperata, šta će kaže, da ona bolje zna kako se kreće Dunav ili kakve su utjecaje na toga? Na toj prezentaciji je rečeno da će biti smanjen nivo podzemnih voda u delu Južnog Telepa, koji je inače problematičan. E, ljudi, neće oni ništa, neće oni ni deponiju, neće oni, ne valja deponija na Pejiću i Salače. Nećemo prečistač u Petrovaradinu. To je bilo takođe pitanje. I nećemo most, Nelimano. Jeste, da li je prečistač u Petrovaradinu, da li je dobro izabrano mesto u Petrovaradinu i da li će biti građani zaštićeni od tih neprijatnih mirisa? Zato što je to predložio vodovod i kanalizacija
a prošao pokrajinsku revizijnu komisiju. Urbanisti, inženjeri, tehnolozi, svi oni koji s tamo sede, konzilijum struke, odlučio da je to lokacija za prečistač. I sad se skupi 30 ljudi i kaže mi to nećemo. Ne, to je bilo jedno od pitanja takođe. Pa znam, evo, kažete mi, dede, šta da radimo? Nećemo deponiju, nećemo deponiju od Nemanovaca i Pećevi se Laša. Dobro. A ne smeta nam postojeće sada smetlište koje 100 puta više ugrožava. 100 puta više ugrožava, ili odvratno. I ali nećemo ni prečistač, ali nemoj da puštamo prljavu vodu u Dunav. I ali nemoj ni most da pravimo, zato što je tu onda ne znam šta, buka je od mosta. Ali nemoj da čekamo gužvu na mostu Slobode, ne možemo da skrenemo levo ni u Narodnog fronta, ni u Cara Lazara, pa ni dalje, i kretajući se bulevarom Oslobođenja. Ne znam šta ćemo. Ja ne znam stvarno šta ćemo, idemo da ništa ne radimo. A čuo sam i te ideje. Ali ideja je bila, da otvorite... I te ideje je bila da sve da zabranimo dalje u gradnju u Novom Sadu. Ja sam ostao šokiran, zabrinut. Gradnju stambenih objekata ili uopšte sve gradnju? Pa ne sada vrtica gradimo, ali do generalno se više ne grade zgrade, da se grad ne razvija, da kažemo to, Novi Sad je to što imamo i to je to. Ja sam ostao zaista. Kako ćemo vratiti ona nepostojeća parking mesta koja su građena? Ja vam samo kažem šta ljudi ističu, da to treba da sve zabranimo, da se dalje gradi, da se dalje razvija i da smatramo da mi koji smo se doselili ili rodili ovde, da mi imamo pravo, da niko drugi više nema pravo da dolazi u Novi Sad i da Novi Sad više ne treba da se razvija ni za milimetar. Ali sami ste rekli, ja ne mogu naravno da se za to zalažem, niti ću to da provodim. Da vam samo ideja kažem, bila to da su otvorite političke... ove javne rasprave o GUP-u kako biste čule sve te, naravno, svi ti zahtevi, primedbe. Naravno, pa smo otvorili, pa jesmo. Jesmo, ali to nije kraj. Ima još zahteva da se prezentacije držaju po podnevnim satima i koliko sam videla, najavljene da, mogu su još neke... Da, mogu kući da dođemo, da držimo, po kućama da držimo. Da, dobro, najavljene su... Čaj u pet. Da, najavljene su... I biskvita na ponude. Najavljene su prezentacije pre nego što se GUP, još je najavljeno tih javnih prezentacija, pre nego što se GUP pojavi pred odbornicima. Ma kad su oni pravili prezentaciju nečega? Ma kad su oni, pa vi ste politički novinar koliko godina? Dugo. Pa kad su, pa mislim, pratite politički. Pa kad je bila prezentacija GUP? Kad ste pričalo o GUP? Pa ne, pa kad... Ne znam ni da se pričalo. Pa kažete, pa nikad se nije pričalo. Evo, pošteno vam kažem. Pa naravno. Pa nikad se nije pričalo. I mi sad to otvorimo, svi oni kao, nemaju u 11 prepodne, može u 5 popodne. A da smo rekli u 5 popodne, oni bi rekli što u 5 popodne imamo fitness trening, nemojte sada, ajde u 7, onda nemoj 7 nego u 12, i tako, u krug. Ali kada se priča, kad je GUP ovaj aktuelan od 2000. godine, je li tako? Ovaj koji je trenutno na snazi. Znači, revidiran 2011. nešto. Opet, ali nisu neke velike izmene. Za vreme demokratske pravljene. Stranke je donošen i vršene neke izmene. Da, dobro. I predvideli Kamenečku adu kao građevinsku zonu. I tamo neće biti definitivno. Zamislite da sam ja proveo, da zamislite, dragi građani, da sam ja proveo ono što su tada ljudi koji su vodili grad usvojili, članovi demokratske stranke. Kako niko stranke, nije pokušao da gradi na toj Među njima je Boris Novaković, pa nije grad izdavao dozvole. Gospodine Vučeviću, ako pa već bilo dozvoljeno. Ali bilo pokušaj pa nije, da se gradi. Da vam kažem, da budemo precizni. To je dozvoljeno generalnim urbanističkim planom, ali nije razrađeno nižim aktima urbanističkim. Znači mora da ide PGR, PDR, plan generalne regulacije, plan detaljne regulacije, da bi uopšte moglo da se ishoduju lokacijski uslovi posle i dozvole za gradnju. A moguće da niko nije pokušao da... Pa nije moglo, nije. Pa pokušao da lobirao da dobije dozvole da se tamo, ako je već predviđeno, pa, to je atraktivna lokacija. Ima samo uzurpacije. Uzurpacije nelegalne ove, nelegalne. O kojima legalno smo pričali. Niko nije moglo, nije razrađeno. I mislim da nije moglo ni imovinski, jer tamo i Vojvodine šume imaju velike zahvate. I vode Vojvodine i Vojvodine šume. Grad uređuje urbanistički, ali imovinsko to dobro meri pripada ne samo gradu, nego i vodama i šumama Vojvodine. Dobro, sad ste i meni zakomplikovali. Još jedna, bit će javna sednica. A sve je jednostavno. Da, bit će javna sednica i 21. februara, tako je najavljeno, možda još neka, a da sam propustila, pre nego da što dođu plan opet da galame stigne i da urlaju i da viču. Da. I onda šta? Onda će da budu proteste neki. Pa vi ste rekli, ne znam, kolege su vas pitale na nekom događaju, gospodine Vučeviću, kako komentarišete tu atmosferu, mi posle ovakve emisije odgovorena. Kao da idu na bojište, a ne da prezentuju jedan stručni dokument. A bore se hrabro, nije lako, to su ljudi koji, ja sam svaki dan u nekom vidu političke konfrontacije, a to su ljudi koji nisu se kandidovali da se političko konfrontiraju, to je struka koja, da kažem, crta, piše, pravite urbanističke planove i akte, ne u smislu da ide u sukobe s nekim, nego da to rade na zadovoljstvo i korist svog grada, Novog Sada.
A onda su ušli u politički kovitlac, ali ih neko napada da su nestručni, da ne znaju šta radi, ne znam nija. Zato sam rekao se hrabro bore. Mišić kapa dole, čestitam urbanistima i po urbanizma. Ako je nešto, moja politička konkurencija uspela, to je da odbije sad celu struku od njih. Ja to ne bi, da sam svaki dan bio u urbanizmu i lobirao, ne bi toliko mogu da izlobiram ko što su oni uspeli sa svojim kontradelovanjem. Onda su ukrenuli bukvalno ceo je po urbanizam protiv sebe. Dobro, koji danas ima društvo arhitekata Novog Sada ima, nisam slušao, mislim da će imati neke snažne argumente, ali nisam čuo. Što se tiče, ali okej, njih priznajem kao stručnih. Da, stručnih stvari, kako je, što se tiče daljeg plana gradnje u Novom Sadu, na koji utisak način će mi je da se, su ljudi da. Iz urbanizma bili mnogo argumentovani i ubedljivi, to je moj utisak. Eto, ako uspemo, pa sledeće srede da pogledate dobro, i debatu. Ovdje, ja poštujem, u ovom studiju, gospodin Vučević, ja ako uspe, god se drži ako Jaroslav dok Černi bude spreman da i naravno predstavnici i urbanizma. Naši će sigurno doći, nema razloga. Ljudi izlaze, izađu pred sve ljude koji dođu. Nemamo problem kao što ste vidi. Dobro. Nemamo problem. Je li bilo zamerke za izgradnju pruge možda? Jel nekome, jel nekome smetalo? Pa sigurno će to biti. Su radovi smetali nekome, mada ne prolazi kroz... Pa sigurno će to biti. Pa sve smeta. Ljudi, nećemo prečistač, nećemo deponiju, a hoćemo ekologiju. Nećemo litijum, hoćemo električne automobile, električne autobuse i tako. Nećemo gužve na mostu, a nećemo novi most. Automobila, o čemu ste sa predstavnicima Miljaka sad razgovarali? Ali vi shvatate, mi kažemo, pa taj most je ucrtan 1963. Nikom ništa. Nema, to nije tema. A što vijadukti? Pa zato što je Fakultet tehničkih nauka, Departman za saobraćaj, u studijskoj analizi saobraćaja grada Novog Sada utvrdio je taj most mora da ima više ulazno-izlaznih rampi. Ne gradonačelnik, ne skupština, ne gradsko veće, pa bili najpametniji ili manje pametni, nego to je struka rekla. I šta sad radimo? Da kažemo nećemo, a to što se to nekom nešto ne dopada. Pa ja ne mogu da vodim grad tako što ću gledati što se kome dopada. I da kažem vrlo jasno i glasno, bit će i centralnog prečistača i rešit ćemo konačno taj problem i bit će i regionalne deponije. Pa do sad je bilo novaca za te projekte velike. I da vam kažem, i danas ima važan razgovor sa državnim rukovodstvom i bit će i četvrtog mosta u Novom Sadu. Mislite na četvrti most u Bulevara Evropa? I ovaj most će da bude. I ono što smo dogovorili s državom Srbijom, sa našom državom, spojit ćemo se direktno na Fruškogorski koridor. Mislim, to je od početka bila, od starta je bila takva priča. Nego? Bila ideja, ali ne finansirana. Bila ideja, da. Treba to isfinansirati, gospođo Popović. Pa nekako računamo da to... Pa vi računate, neke povoljne kredite, neko mora da zaradi. Da, možda nije, neko mora da upravljate. Nije problem, da. Ovo je jedna od onih prezentacija, konačno ćemo vidjeti. Čuli smo protiv marine, da mi valjda ne treba da imamo marine. Ne znam, ja mislim da treba da imamo. Evo nek svako od Novosađana razmisli. Da li nam treba marina ili nam ne treba? Ili da vam prevedem, sve ono što vidite da su marine i marinice, sve su nelegalne. Manje više nelegalne. Da ne ulazimo u dalju analizu. I sad kažem, ajde uradimo marinu pravu da imamo, da ljudi imaju i pumpu za gorivo i da imaju svoje mesto i vezove i da nabave opremu. Pravu, lepu marinicu, dunavsku, rečnu jednu. Ej, neko kaže, nama to ne treba. A ja mislim da nam treba. Ali ne građani kažu kako dobro, treba. Dobro, građani vama, mislim, građani daju političarima mandat da u njihovo ime. Ali znate da građani to kažu, ne izborimo. Da, u njihovo ime odlučuju o tome, građani nisu to referendumsko pitanje kojima bi mi trebalo da se izjašnjavamo. Ali mislim da jedno da nam postaviti na referendumu možda bi imalo baš ubedljivu većinu, a to je da konačno sednemo u taj neki brzi voz da vidimo kako je voziti se brzim vozom i kako je voziti se, kako je stići od Novog Sada do Beograda. Ali imate snimak današnje? Imamo ekskluzivni jedan snimak, ne znam da li je spreman. Sa probe. Neke kolege to je današnja proba. Da, neke kolege su to zabeležile, videla sam na društvenim mrežama da je prošao voz preko mosta. Evo vam Žeželjevog mosta, da. Evo to ulazak ovako izgleda. Ovo je naših 5 sekundi 200, koje smo dobili. Evo, brzina u Novom Sadu koja je dostignuta. Niste bili u tom vozu? Ne. Ili neću da kažete? Ne, nisam bio, zaista, nisam ja da sam bio, pohvalio bi se. Nisam... Dobro, evo da vidimo, da. Tako izgleda, evo prva proba. Prva proba je kraj. Mnogo sam ponosan i srećan. Znači, izvršeno testiranje pruge ove koja može, naravno, do ovog mesta gde se i dalje radi. Govorimo o Kisačkoj ulasku u železničku stanicu, glavnu železničku stanicu. I ono što su isto važne veste, mi smo krenuli sa uređenjem i oko glavne železničke stanice i kompletno renoviramo i železničku stanicu u Petrovaradinu. Petrovaradin će dobiti prelepu železničku stanicu i okolinu. Vidjet ćete
kako će to izgledati. Da podsjetim da ćemo u onoj potkovici, u onom zelenom pojasu, ispred glavne železničke stanice graditi i prelep spomenički kompleks posvećene Srpskoj Vojvodini, odnosno Vojvodini, apoteozu, posvećenu Patrijarhu Rajačiću, Vojvodi Šupricu. Sad govorite o stanici u Novom Sadu. Da, velike železničke, glavna železnička stanica i Đorđe Stratimirović. Po prvi put ćemo dobiti nešto što obeležilo stvaranje ovog kraja u formaciji ili formatu koji danas vidimo. I imat ćemo, mislim, vozovi voze i sad. To će biti slika i prilika grada kada neko dolazi u Novi Sad. Ništa više neće biti isto kada počnu brzi vozovi između Novog Sada i Beograda. To je za mesec i po dana, najviše, gospodine Vučević. Više ništa neće biti isto. Biće samo bolje. Hoćete ići do Beograda da se provozate do Novog Sada ili ćete čekati nekog u Novom Sadu? Ja mislim da ću čekati puno velikih državnika iz ne samo naše države, nego iz regiona. Dobro. Očekujem veliki broj gostiju. Dobro, nažalost, gosti koji dolaze za 1. februar ove godine neće moći stignuti do Novog Sada tim brzim vozom i oni koji dolaze avionom do Beograda, ali već sledeće godine će imati tu priliku. Ostao je minut samo do kraja da poželite novosađenima, čestitam na gradu rođendan, a gospodinu Divjakoviću ćemo sačekati pa ćemo mu učestitati svi zajedno. Profesor Divjaković je ovogodišnji laureat, dobitnik februarske nagrade, čestitam odlukom Skupštine grada. Opet ćemo zbog epidemioloških razloga kao i prošle godine imati nešto skromnije obeležavanje dana grada, ali ove godine smo svakako stavili akcenat na otvaranje Evropske predstavnice kulture. Pratite, molim vas, svi fantastične događaje oko Evropske predstavnice kulture imamo. Dolaze nam fantastični umetnici, novosađani sa svih meridijana, vraćani u svoj grad. Mnogo lepa priča, da vidjet ćete. Pratimo. Hvala vam puno. Nove izložbe muzejske za dan grada otvaramo. Vidjet ćete, tri muzejske izložbe, fantastično. To u ponedeljak ili utorak, kada se to otvara, 31. Dobro. Pratit ćemo, obaveštavat ćemo vas, čuvajte zdravlje, svako dobro i vidimo se za dva petka. Prijetno večer. Hvala puno.